šta je najljepše u životu, želja prijatelj. Najgore je kad ljudi ćute, kad se ne objasni, pa svaka sumnja ima pravo na život, i moja i tvoja. Je li to mudrost da ne očekujemo mnogo ni od sebe ni od drugih? Je li to gubitak ili dobitak ako saznamo pravu mjeru, svoju i tuđu? Gubitak je što je ta mjera sitna, a dobitak što ne tražimo više. Ja ne biram ono što imam. Ne biram u stvari ništa, ni rađanje, ni porodicu, ni ime, ni grad, ni kraj, ni narod. Sve mi je nametnuto. I još čudnije što moranje pretvaram u ljubav, jer nešto mora biti moje, zato što je sve tuđi. I prisvajam ulicu, grad, kraj, nebo koje gledam nad sobom od djetinjstva. Zbog straha od praznine, od svijeta bez mene. Ja ga otimam, ja mu se namećem, a mojoj ulici je sve jedno. I nebu nad mnom je sve jedno. Ali neću da znam za to. Sve jedno dajem im svoje osjećanje. Udahnjujem im svoju ljubav da mi je vrati.